Nadam se da ćete uživati u vlogu. Pozdrav ljudi, dobrodošli na moj novi vlog. Posle 10 godina ponovo snimam. Gledaj outfit. Idem malo u kupovinu, šta mi treba za na more, pa se javno later. More. Videlo se na kameru. Ime. Najslađe jutro. Pozdrav ljudi, evo drugi dan, konačno odmorili smo se malo od putovanja. Tako da odlučio sam danas malo više da snimam. Inače, sad smo se radili od jutra, nisam snimao. Jeli smo. Prosto jednostavno uživam. Tu je i moj buras. Znate ga iz prošlog vloga, pretprošlog, ne znam ja. Uglavnom vidjet ćete tu. Pa pogledajte taj vlog. Tako da sad krenemo, krećemo na more. Eto, Instagram imate. U deskripciji, u deskripciji. Može. U deskripciji i na ekran. Pa gledaj se sa snimanjem. Težo. Renault. Pazi. Škoda.
Citroën. C4, kao bomba. No, ima kao... Ne više nego ona je e-buras. A? Kao. Ja i dalje ne razumem kako su uspeli da ga stavi u... Dosta je bilo... O, opet je nemirno more. Dosta u gradu. Idem na moru da pijem limonadu. Ajmo. Nema nešto mnogo. Pa više dolazi posle oko 2-3. Odnosno kad zaladi. Uživaju malo pa. Brate, i dalje si na volkanu. Stepi? Hm? Daj tu štip. Evo. Ma stavi se ovdje noć. Ajde. Vina ostala hlad. Buraz, uđi. Ja me snimaš? Da. Ubiću te. Posle video, slobodno. Nemoj sad pred narod. Pa budeš objavljen. Dobro, nemoj sad pred narod. Jo, je vruće. Hladna. Ma gde je vruće? Hladna ko zmija. Pa da, da. Molim, mama. Jel' hladno? Uživanje na plaži. Malo sunčenja na plaži. Dosta sam plivao. Tako da. Nije Petlovac, nego Petlovac. Pa to, idemo za selo Petlovac.